Krećem da snimam. Tako, recite nešto. A šta da kažem? Ne znam. Je li vam lepo ovde? Jeste. Jeste. Da li ste zadovoljni uređenjem gradskih centara za dečiju igru? Ne. Ne, uopšte. Šta vam fali? Fali mi to što ovo sve napravljeno za velike. Sve za veliki. Da. Da li vi imate nešto da izjavite po tom pitanju? Da. Šta vama fali? Pa isto. Isto, sve je napravljeno za... Velike. Dobro. Sada ćemo konsultovati još jednog učesnika ovde. Dobar dan. Dobar dan. Ja se izvinjavam što vas ometam u vašim fizičkim aktivnostima. Da li ste vi zadovoljni ovim centrom za igru na Ušću? Da. Je li vama nešto fali ovde? Ne. Ne. Vi ste Što ne mogu da vozim na onom. Na kome? Na ovom tamo. Aha, na ovim poligonima. Da. Dobro. I to ćemo obezbediti u narednom javljanju. Prijatno. Doviđenja.